svoje stranke. Danas, pre 5 minuta, znači u 14 časova, donela odluku da nova stranka nastupi na sledećim izborima i ovlastila je predsedništvo stranke da preduzme sve formalne, pravne mere i aktivnosti u tom smeru, to znači i pregovori o koalicijama eventualnim i sav formalni deo koji se odnosi na izborni, postupak. Od 163 prisutnih na konferenciji, 4 je bilo protiv ove odluke, 4 je bilo uzdržano, to znači 155 njih je glasalo za ovu odluku. Imali smo raspravu, učestvovalo je 10-15 ljudi, bilo je, kao što se vidi, i različitih stavova, ali je većinski nova stranka donela odluku da hoće da se bori. I da ta borba ima puno razloga i motiva, pre svega jedna bolesna, kriminalizovana, korumpirana vlast koja razbija Srbiju. Mi Srbiju moramo da spašavamo i zato je naš slogan borba za Srbiju, nova stranka. I nije slučajno to napisano i ćirilicom i latinicom, i jedno i drugo je naše, i jedno i drugo i iskustvo, herojsko iskustvo građana Srbije iz mnogih godina iza nas, ali i sve moderne stvari koje nisu samo naše će biti korišćene u ovoj borbi. Ja se nadam da ćemo imati odlične koalicione partnere u građanima Srbije koji su spremni i odgovorni da se bore za budućnost svoje dece, svoje porodice, svoje ulice, svog grada, svoje države, svih ljudi koji žele da u njoj žive i da će Srbija uskoro, možda već na sledećim izborima, ali prvi korak su izbori koji su sada u aprilu, postati evropska država ne samo po geografskim kartama, nego i suštinski. Da Srbija bude deo Evrope 21. veka, to zaslužuju generacije koje su ispred nas.